Dobar dan. Danas su izbori. Parlamentarni, predsednički i u nekim gradovima lokalni. Evo me ispred gradske skupštine. Ovde je gradska izborna komisija. I mi ćemo odavde početi današnju priču o izborima. Naši novinari, reporteri, Sanja Ćirić, Ivana Stojanov i Milan Mitić će obići tokom dana neka od biračkih mesta i na taj način on dočarati sliku o izborima. Ja idem na razgovor sa predsednikom Gradske izborne komisije, gospodinom Jovanom Milenkovićem. Neka su vam srećni izbori, izađite, vaš glas je bogatstvo, vaš glas važi mnogo. I samo da vas podsjetim, u nekim državama, recimo u Grčkoj, ne možete da izvojite ličnu kartu ili vozačku dozvolu ako niste izašli na izbore. Svi na izbore i neka vam je sa srećom.